Aktuelne teme. Zanimljivosti. Kultura. Studentske vesti. Jedina slušaonica u kojoj studenti predaju. Slušaonica 6. I zdravo dragi slušaoci, pred vama je 97. epizoda Slušanice 6, a sa vama su danas u studiju Kristina Koprivica i Andrej Kodinović. Ja moram da prokomentarišem samo da mislim da bi prosto našim slušaocima bilo čudno da ne čuju zajedno naše glasove, da. A i nama da ne uđemo zajedno u studiju. Tako pa da. Mislim ti nisi otišla u Novi Sad zbog mene, priznaj. Pa definitivno, ja sam toliko želju imala da snimim ovu epizodu sa tobom da ja prosto ne znam više. Pa da. Ja ne mogu ni sa kim drugim da... Znam, da. Skroz mi je jasno. Da, i da vas uputimo šta se zapravo to dešava ovog vikenda u Novom Sadu. Održava se medijski festival On The Record, na kome učestvuju neke naše kolege, tako da im želimo svu sreću da. I da osvoje nešto. Ja sam prošle godine bila, nisam se proslavila iskreno, tako da nadam se da će sad ovaj, naši slušalničari doći s nekim nagradama. Pa sad imaju priliku da urade popravne. Kao pobednici. To, da, definitivno. A sada da pređemo na naše stalne rubrike i na našu prvu rubriku. A to su studentske vesti. Njih nam ove nedelje donosi Maša Milosavljević. Da li su mediji u Srbiji slobodni ili nisu? Da li je novinarska praksa dobra ili loša? Samo su neka od pitanja o kojima se polemisalo na tribini pod nazivom Sloboda medija u Srbiji, koja je održana na Fakultetu političkih nauka. Učesnice tribine bile su novinarke istražiteljke Milica Šarić iz CINSA i Dragana Pećo iz KRIK-a. Tribina pod nazivom Sukob u Ukrajini i bezbedonosni izazovi u novom geopolitičkom okruženju održana je na Fakultetu političkih nauka u organizaciji studentske organizacije Timska inicijativa mladih. Diskusijom su dominirale teme poput političke ekonomije, geopolitike i odnosa istoka i zapada. Grupa Čist gubitak u sastavu profesora i studenata Fakulteta političkih nauka proslavila je kraj ovog semestra koncertom u amfiteatru. Čist gubitak je svirao obrade domaćih i stranih izvođača i bendova poput Zane, Pink Floyda, EKV-a i drugih. Hvala Maši na prenosu atmosfere sa koncerta. Žela bih malo prokomentarišemo to. Meni je jako žao što se mi nismo organizovali da odemo na ovaj koncert, da. Ali moramo priznati, pomno smo pratile da, snimke. Da, pa mislim, kolege su nas izveštavale sa terena. Da, tako je. Ja sam se oduševila. Ja kad sam videla video na kome Dušan Pavlović igra Đuska, meni je to bilo ekstra. Meni je Bešić, naš profesor, genijalan, bukvalno, koji ono svira i vrh. Cijela ta kao... Cijel koncept da. Toga da mi imamo na fakultetu ovakav vid saradnje između profesora i studenata, gde kao neka ležernija atmosfera, gde oni zajedno nešto stvaraju, meni je to baš, super. Ne znam. Da, baš onako prijateljski. Iako nisam bila i preko snimaka mi je izgledalo onako kao... prirodno i lepo, nekako, da. Ne znam. Baš je bila topla atmosfera. Onako. Definitivno, morat ćemo sljedeći put da idemo. Iako nismo imali puno prilike tako da se osjećamo na fakultetu, ja bih to rekla. Ne znam. Dobro, Andreja, pa ne moramo svaki put da isprozivamo. Ne mislim zbog toga, mislim zbog korone. Zbog toga momenta gde neke profesore nisi ni upoznao dok ih nisi vidio na ispitu. I ono, pa ja ni dvojicu nisam. Naprimjer, meni su oni predavali u prvoj godini. Dobro, pravo si. Ja sam, da, Bešića jesam, ali... Da. Ja ekonomije, drugi semestar, to si imala, mislim, samo ispit. Možda jedno predavanje i onda je krenula korona. Tako nešto mi je bilo. Mi smo sve imali preko Zooma u prvoj godini. Ma da, tako šteta, da... zato sam mislila. Nisam ja mislila opet da nešto pričam negativno, nego eto, samo hoću da kažem da je jako lepo da se vidi da može da postoji lepo odnos između profesora i studenta. Tako je. Ja očekujem, Andreja, od tebe da se ti... sljedeće godine prijaviš da učestvuješ u tom koncertu. Da, kako da ne. Ostavit ću to nekim talentovanijim. Pa mislim sam da čujemo malo tvoj glas u tom nekom pevačkom maniru, šta? Neka. A još jedna zanimljiva stvar koja se dešava ovde nama u slušonici i na fakultetu je ta da smo baš Kristina i ja realizovale jedan
Reels za Instagram, kako bih to rekla, video sadržaj. I sad se takmičimo i još par naših kolega je takođe učestvovala u radionici u okviru projekta Mladi za inkluziju, jednakost i poverenje. I pozvala bih vas sve da zapratite na Instagramu profil pripadaš.balkan i da pratite sadržaje koje smo mi kreirali i da ih lajkujete. Imate čak i prilike da nas malo vidite onako. Da, otkriju kako je naš identitet. Da. Mislim onako, mogu na pola nešto, onako vide se majice i farmerke, da. Ali dobro. Da. I da, imamo, i, da, imamo još jednu najavu. Tako je. Tokom juna ćete imati priliku na našem YouTube kanalu da pratite i naš novi serijal o govoru mržnja. Tako da... I samo da kažem da ćete opet gledati, naravno, nas, slušati. Ono što nas sve okupira ovih dana, odnosno i ovih nedelja, jel te, jeste ovaj događaj koji je najavljen za danas, koji organizuje... Ne znamo ko organizuje, ali nećemo ni pričati nešto preterano o tome, kao i subotnji protest. Tako da malo više o tome možete da čujete. Da. Ostavljamo prostora Vojnu. Da, ostavljamo prostora da Vojnu ne bismo mi govorila u svojoj rubrici Ko šta zašto nam malo više nas uputi u ova dešavanja. I još jedna nedelja je za nama, opet isto tako dinamična, opet isto tako puna događaja. Neki događaj kao što je to bio slučaj prošlog petka, tek treba da se dese. To je pre svega skup Srbije Nade koji je zakazan za večeras u 19 časova ispred zdanja Narodne skupštine Srbije u Beogradu na Trgu Nikole Pašića. Miting je zakazala, dakle, Srpska napredna stranka, najavio ga je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon onog prvog protesta Srbije protiv nasilja i navoda kako je to najveći skup još od 5. oktobra. Aleksandar Vučić u najavi tada ovog protesta i sve ovo vreme, to je ono što čujemo od strane režima, je da će protest Srbija Nade biti najveći skup u istoriji Srbije. Ono što je za sada jasno, da će doći građani širom Srbije, iz regiona, podršku im od različitih grupacija iz regiona, iz Republike Srpske i Severne Makedonije. Takođe, sa Kosova i Metohije određen broj građana je krenuo i peške. I ono što je tu negde možda najbitnije napomenuti, da je čitav državni aparat uključen u organizaciju ovog skupa nazvanog Srbija Nade, na kome se očekuje da se objave neke, kako su iz režima to rekli, važne političke, državničke odluke. I još jedna njihova poruka je da skup nije stranački, već da predstavlja skup nacionalnog jedinstva i da će Vučić na njemu govoriti kao državnik, predsjednik svih građana, a ne kao predsjednik Srpske napredne stranke. Dan pred skup Srpsku naprednu stranku napustila je Stanislava Pak, bivša savjetnica predsjednika Srbije Tomislava Nikolića, koji je i prvi predsjednik Srpske napredne stranke. Stranku je napustio nakon što je izabran na mesto predsjednika. Ona je građane u intervju uživo na televiziji N1 pozvala da ne dolaze danas na skup Srbija Nade i iznala je podatke koji, ako su tačni, od nje mogu naprave i svojevrsnu uzbunjivačicu. Dakle, ona je rekla kako predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zapravo uređuje sve tabloide koji su prorežimski, provladini, režimski, nazovite i kako hoćete, kako on je taj koji odlučuje o naslovnim stranama, o tekstovima u njima i kako se zapravo bavi samo tim, da kažemo, marketinškim delom. A takođe iznala je kako je ona sama radila u predsjedništvu nekoliko godina, da tako žargonski kažemo, tako su mediji preneli, na crno. Dan nakon protesta Srbije Nade, u subotu, odnosno sutra,
U Beogradu će se desiti četvrti po redu protest Srbije protiv nasilja u organizaciji više parlamentarnih grupacija i podršku više pokreta udruženja građana, civilnog sektora, odnosno NVO sektora, van parlamentarnih pokreta i tako dalje. Prošla blokada održana je u petak, odnosno prošli protest koji je krenuo nešto oko 18 časova skupom kod Skupštine Srbije, onda se nastavilo do mosta Gazela, bio je blokiran dakle više sati most Gazela, autopute 75, takođe neko kraće vreme blokiran je bio i Branko most. Danas, to je sutra, se sa Gazele fokus prebacuje na Radio Televiziju Srbije. Organizatori protesta su na konferenciji u Skupštini Srbije najavili kako će se formirati, kako su rekli, prsten oko Radio Televizije Srbije, odnosno kako će građane pozvati da od Skupštine Srbije okruže Radio Televizije Srbije, odnosno popune ulice koje se nalaze oko RTS-a, oko javnog servisa koji se nalazi u Takovskoj ulici. Smatraju da bi RTS trebalo da objektivno izveštava o protestima, da građani treba da znaju šta su zahtevi protesta. I to je bila jedna tema, i sam miting i sam skup Srbije protiv nade bili su tema skupštinskog zasedanja. Sednica koje se održavaju, počele su prošlog petka, održavaju se ove nedelje sa tačkom dnevnog reda koje su bile i zahtevi opozicionih poslanika, protesta i građana Srbije protiv nasilja. Dakle, raspravljalo se u odgovornosti vlasti za sve prisutnost nasilja, ministri, premijer koji odgovarali su na poslanička pitanja. Situacija je bila takva da je na momente su poslanici opozicije ustajali i okretali leđa govornicima Srpske napredne stranke, konkretno poslaniku Nebojši Bakarecu, koji je za skupštinskom govornicom optužio, kako kaže, Šolakove medije u vlasništvu United medije i opoziciju za širenje nasilja, i poručio kako je opozicija do zuba naoružana. Već sa najavom da će Srbi sa Kosova i Metohije biti na skupu Srbija nade danas sa profesora Kosova, mi smo mogli čujemo upozorenja da bi zvanična Priština, da bi kosovska policija mogla da iskoristi to što će manje Srba biti u većinski srpskim sredinama na severu Kosova za upade u zgrade opština koje pripadaju srpskom sistemu. Ono što se upravo dešava u Zubinom Potoku, Leposaviću i Zvečanu i Kosovskoj Mitrovici, dakle u Zubinom Potoku se čuju sirene, okupio se određen broj građana, određen broj građana je bio okupljen i u Leposaviću. Tačnih informacija šta se dešava nema, ali se spekuliše da u ovom momentu se spekuliše da kosovska policija pokušava da upadne, dakle, u te prostorije. Što su te prostorije bitne? Nakon održanih izbora 23. aprila, koje su Srbi većinski bojkotovali, u te četiri opštine severu Kosova, većinski nastanje srpskim stanovništvom, pobedu su odneli kandidati iz albanske zajednice. Zgrade opština u tri od četiri opštine, dakle svugde sem u Severnoj Mitrovici, se nalaze u zgradama koje pripadaju srpskom sistemu, zgradama koje pripadaju privremenim organima Republike Srbije. Dakle, tu se nalaze i privremeni organi i opštine koje deluju u kosovskim sistemima. Te nije bilo za očekivati da Srbi koji su zaposleni u srpskim opštinama, koji tu rade, tako propuste, puste kandidate koje smatraju, nove gradonačelnike koje smatraju nelegitimnim, koji su inače u četvrtak položili većinski zakletve, isto tako ne u tamo gde to obično predviđeno, nego u većinski albanskim selima u Leposaviću, Zvečanu i Zubinom Potoku. Tako da verujem da do momenta kad vi budete ovo slušali će biti još informacija. I za kraj jedna tema koja je takođe okupirala domaću javnost, protekli utisak nedelje koji se emituje na televiziji Nova S, i gospodin Slobodan Negrić, otac jedne od
ubijenih devojčica, ubijene dece u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, je iznao podatke o neadekvatnom radu sa decom od strane terapeutkinje koja je poslata od strane Ministarstva prosvete. Ona je dakle decu dva ili tri dana nakon same tragedije, decu koje su htjela dođu u školu, koji izašao može pokupiti neke svoje stvari i tako dalje, sa hodnika pozvala da uđe u jednu učionicu, sve uz blagoslov direktorke, to su sve reči oca, i u učionici im puštala narodnu muziku i tražila od njih da se povežu sa dušama svojih mrtvih prijatelja. To je naišlo na osudu javnosti. Ono što je tu bilo u pitanju je ta nekakva muzikoterapija koja je pomenuta doktorka sprovodi u svojoj privatnoj praksi, koja nije licencirana od strane ministarstva. Dakle, očito je došlo do propusta. Kako bi se bolje informisali toga što se desilo, to pozivam vas da, ako do sada niste, eto, pogledajte sam taj utisak nedelje u kojem gostovao i Igor Jurić, direktor Centra za otetu i zlostavljenu decu. Prošle nedelje se završio 16. Beldox festival i film koji je zapravo i zatvorio festival jeste film Gru tuje. Nama uskoro u studio dolaze reditelji ovog filma, to su Bojan Vinulović i Rene Miškolci. I kako su tekle same pripreme za film, kakvi su utisci nakon premijere, sve ćemo to, odnosno sve ćete to saznati u razgovoru koji sledi. Sa nama u studiju su reditelji dokumentarnog filma Gru tuje, Bojan Vinulović i Rene Miškolci. Hvala što govorite za Slušonicu 6 i što ste danas ovde sa nama. Hvala lepo vam na pozivu. Dobrodošli od mene. Za početak, interesantno je da vas dvojica niste lično poznavali Grua i onda me zanima kako ste se uopšte odlučili da zapravo napravite film o njemu. Pre svega, hvala vam na pozivu da dođem u Slušonicu. Eto, za mene je to prilično emotivan trenutak zato što sam i studirao na FPN-u od 2008. do 2012. I malo ste me i vratili i napravili ste neki veliki throwback i moram da priznam da mi je ovo najdraže gostovanje od svih, a stvarno smo ih imali dosta, što pokazuje da je ovaj film, da je ovaj film izazvao veliko interesovanje i medija i ljudi. I možda pokazuje da je napravio veliki i generacijski moment, zato što eto, i vi koji se možda niste rodili kada je njegov posljednji album veliki izašao, se pokazali interesovanje da napravimo priču o filmu. Zajedno smo ga napravili praktično kako smo se upoznali prvog dana kad smo se videli i pričali smo o dokumentarnom formatu, o filmovima. Kod Mikrija smo se upoznali i pričali o tome hajde da napravimo jedan dokumentarni film. Čak i Mikri bio zapravo taj koji je rekao, pa što ne biste u Gru? Zato što možda smo pričali da u Moskriju bi voleli. I nekako smo došli do teme da od Gru da napravimo. Da. I ono, wow, brate, to bi bilo ono senzacionalno dobro, zato što stvarno je bio od pionir od jedno rap scene u Srbiji koje je počeo sve rap scenu u Srbiji, koje je organizovao prve rap koncerte na našoj teritoriji i ono, mislim, kliknuli smo sa Bojanom u trenutku, zato što znali smo šta želimo da radimo i da želimo da ostvarimo nešto što će da ostane, da bude kult klasik, da postane neki film i ono, to nas je motivisao i svi jako nismo poznavali Grua, ali mi smo bili ono motivisani i želi smo da napravimo nešto što će da ostane i dajem generacijama. Ja bih možda sad uzvratio kontrapitanjem, zašto ste vi nas pozvali kao generacija možda koja nije ni rođena kada je on stvarao, ne znam šta vi sada slušate, da li možete vi nama da odgovorite na to pitanje zašto ste nas pozvali i da li današnja vaša generacija sluša Grua? Pazi, obično se mi nalazimo u ovoj stolici da postavljamo pitanja i ne tako često odgovaramo kad nas neko pita, ali evo ja ću da podelim jednu stvar, meni je zapravo tata odrastao u istom naselju kao i Gru, tako da sam ja za Gru od malena i znala. I čak sam bila na jednom njegovom nastupu, to kada sam bila u osnovnoj, tako da ono, ne znam, mislim, jako smo mi, evo, Andreja 2000. godište, ja sam 2001. što je, jel te kao, dosta smo mlađe,
Ali u svakom slučaju to je nešto što je onako, ja mislim, moju generaciju pratilo. Jer dosta mi slušamo te muzike i dosta kada imate 90. godina takvu muziku kakva je bila i onda kad se probije neka muzika kao što je gruova, koja je drugačija malo, onda to ne možeš da ne ostavi neki trag. Znači vidi ko si. Tako je. Basket tamo u susedgradskoj na terenima i to je to. Da, i evo sad ja malo da se vratim u svoju ulogu. Šta je vas dvojicu koji dolazite iz različitih branši? Evo, ti si nam malo pre rekao da si završio FPN, radio si kao sportski novinar, ti radiš spotove za repere. Šta je vas povezalo i zašto vam je bilo važno da zajedno napravite ovaj film? Pa zato što ako gledam iz te ugle, Gru je bio svestran čovek koji je ono pratio i sportve i bio ekstremni sportista, volio i košarku i sve moguće sportve koje postoje na ovom svetu osim muzike. Ja sam iz sveta muzike, a Bojan iz sveta sportskog novinarstva i ono, to je to. To je ta konekcija. Pritom i prilično je lepo kad znaš da radiš nešto iz entuzijazma i kad radiš iz satisfakcije, lakše je raditi takve stvari, ne zavisiš ni od koga, tako da smo mi apsolutno zavisili samo od svoje dobre volje i sve što smo uradili i napravili. Kada smo videli kakvu je reakciju izazvalo kod ljudi, kada smo napravili premijeru filma, znali smo da radimo pravu stvar i želili smo da taj entuzijazam prebacimo i drugim ljudima i čini mi se da smo uspeli u tome. O tome ćemo malo kasnije, spremili smo i to pitanje za vas, ali pre toga bih vas pitala, pošto ste obojica već radili na nekim dokumentarnim filmovima, kako izgleda rad na dokumentarnom filmu? Koliko je potrebno vremena da se snimi i kako je teklo snimanje baš ovog filma? Pa u našem slučaju u ovom filmu, znaš, dugo je trajalo, dve godine je trajalo, znači imali smo 55 sagovornika i apsolutno ovaj projekat smo mi radili u našim slobodnim vremenima. Kad ja sam slobodan i kad Boki je slobodan, onda ajmo odmah, idemo sad ono, i kad je ono, sagovornik je slobodan, idemo odmah, snimamo. A bilo je, čini mi se da smo snimali 2-3 ono, čoveka na dan kad smo bili. Dešavalo se da smo više ljudi snimali dan, pa smo od A tačke do B tačke da stignemo i sve da stignemo, onda kad stignemo tamo postavimo rasvetu, postavimo kamere i sve. I ono, baš je bilo zanimljivo, kako da kažem. Malo pre ste pomenuli da mi zapravo u ovom dokumentarcu o njegovom životu i stvaralaštvu saznajemo kroz te razgovore sa preko 50 ljudi. Kako ste vi birali sagovornike s obzirom na to da oni onako različitih su generacija, dolaze iz različitih miljeja sa drugačijih aspekata, nekako nas uvode u priču? Gledali smo da napravimo generacijski dijapazon od ljudi koji su stvarali sa njim na sceni do klinaca, odnosno sadašnjih likova sa scene, kao što je Gazda Paja, recimo, koji je baš bio klinac kada je on postajao popularan, tako da smo, što se tog muzičkog dela tiče, gledali da obuhvatimo sve, od saradnika do svih na koje je on uticao, tako da smo posle toga imali i košarku, a on je bio neko ko je bio bitan u tom stvaranju i identiteta i kulta oko košarkaškog kluba Partizan u 2000-im, 2010-im, tako da smo obuhvatili taj deo i bio je neko koji je bio pionir u mnogo ekstremnih sportova. Tako da je bilo teško sve sabiti u sat i po filma, a da obuhvatimo sve što ga je i zanimalo i čime se bavio. I mislim da smo uspeli na kraju u tome. Tako da je bilo malo i zanimljivo slušati komentare, jer ima ljudi koji vole rep, koji vole košarku, koji vole ekstremne sportove. I mislim da smo uspeli da zadovoljimo svačiju želju da vidi nešto od njegovog života i dešavalo se baš zato da neko ko je bio sa njim u rap priči ne zna tu njegovu drugu stranu života i da je neke stvari tek video u filmu i onda se zapitao čovjek je li moguće da je imao toliku strast prema ekstremnim sportovima, a nije bio svestan toga jer ga je znao iz totalno druge dimenzije života. A šta ste vi to novo saznali o Gru nakon razgovora sa mnogo toga, ljudima? Mnogo toga nije ni moglo da uđu. Da, ali mnogo toga smo saznali i ono, kao, iako nismo ga poznavali na kraju projekta, tako se osim kao da smo ga poznavali. Ono. Mm. I to je lepo, ono, da je postavio stvarno jedna
zvezda na mračnom nebu 90-ih koji je bio tako pozitivan i još i dan danas ima uticaj na sve ljude koje slušaju njegovu muziku i onu liriku koju je napravio i spotove koje je napravio u 90-ih. Dan danas se gleda i dan danas je slušano. Bilo koji žurci sam bio u Beogradu otkad živim tu, ono, svuda ono, minimum ide, bit ću tu, ljuba nudi ljubav i srce, ono, svuda. Da, ovaj dokumentarac nam, osim same biografije Groove, donosi tu neku perspektivu o 90-im kao nekom vremenu kada se zapravo rap scena i rodila kod nas i zašto je važno da mi o tome pričamo u ovom momentu? Prosto želili smo da napravimo celokupnu i sveobuhvatnu priču o njegovom nasleđu. I poseban moment tu su zapravo svi koji su delili scenu s njim i tu su bili ti prvi rap koncerti i zapravo su nam jako bitni bili ti momenti sa tih prvih rap koncerata i čak nam se dešavalo da Marko Sija kaže da do našeg filma nije video momente sa tih koncerata i to je da, bilo da, neverovatno da on čak nije ni te snimke video. Tako da, smo napravili. Da, i sad je prvi put, a taj koncert je bilo 97. Znači, on se seća na taj koncert, naravno, zato što je bio između prvih koncerata gde je dobio mogućnost i od Grua da nastupa i ono, kaže, ono, sad sam video prvi put, ono, sebe, kakav throwback, ono, kako je dobro. I želeli smo da napravimo ovaj film zato što je i nova generacija da upozna Grua i da vide, ono, sve što je radio i sve, zato što to je najbitnije da grutuje, znaš, i zauvek će biti tu dok radimo nešto i napravimo nešto ovakav da, stvar. Želili smo prosto da napravimo film za tri generacije, da. Za generaciju njegovu, da. Za našu generaciju, ljudi koji su rođeni kao da. Rene i ja, recimo, 89. godine, i za vašu generaciju, eto, čim ste nas pozvali, znači da je imalo efekta to što smo uradili, da napravimo priču o tome kako njegovo nasleđe ima uticaj na mnogi da. Ljudi iz zato tri generacije. Zato što kad Gru ono počeo da repuje, on sam vodio svoju rap karijeru za svoje 23 godine. On je sam stvarno vodio sve. U tim vremenima kad nije bilo YouTube-a, nije bilo Instagrama, znaš, ne možeš da uplati sad viewsove na YouTube-u i na Instagramu da neko postane poznat za noć, nego stvarno mora da radi nešto kvalitetno i dobro da bi se sviđalo svima. I mislim, on je napisao takve tekstove i stilove i takvu muziku je napravio da i dan danas se sluša posle ono 25 godina. A, interesantno je zapravo da omaž umetnicima se nekako snima nakon više godina, nakon njihove smrti, a vi ste onako to malo, da kažem, ranije uradili. Zašto baš sad? Prosto osetili smo da je možda i moment posle dve godine, recimo, prošle su da. Dve, tri godine posle da. Toga, ali opet način na koji smo prišli Gruvoj supruzi Danici sa celom pričom je bio takav da su stekli poverenje i to nam je jako značilo i da. Hvala im na tome i znali su da nećemo da napravimo ništa od toga samo da bi napravili profit ili da bi napravili neku priču radi sebe, nego smo stvarno bili prilično pažljivi što se tiče prilaska porodici i celoj priči oko njega i tu su i njegovi sinovi koji su to pogledali i jako nam je bilo drago što smo videli da su i oni ponosni na celu tu priču i roditelji koje smo na kraju i upoznali tek posle premijere filma i prilično nam je bilo dirljivo da vidimo da se njima dopalo i da smo uradili taj omaž kako treba. U smislu da su i oni to mogli da prihvate, a iako im je bilo prilično teško, oni nisu pričali za film, nije pričala ni Danica baš u kameru, nego smo imali njenu audio izjavu da, koju smo da. Provukli kroz jedan onako prilično dirljiv moment sa sinovima kad su gledali zajedničke da. Fotografije. Tako da mi je bilo bitno da ispoštujemo porodicu do kraja, to smo i uradili i vidim da je obostrano to bilo baš kako treba. Malo je bilo i nezgodno kod nekih izjava, naročito kod ljudi koji su mu bili baš bliski da. I koji su pred kamerom bili potpuno drugačiji nego kad smo pričali bez kamere i onda je prilično teško tu emociju preneti da ne zaplačeš, tako da je to bio najteži deo posla. Da, to je bilo najteže, definitivno, da.
Pomenuo si premijeru, film je zatvorio Beldox i sad, nakon, to se desilo prošle nedelje, jel da? I sabrali su se utisci, malo kakve su reakcije bile odmah nakon premijere i kako se vi osjećate povodom toga? Mislim, bilo je ludo, stvarno smo zahvalni Beldoxu što smo dobili ovaj mogućnost da naš film zatvara taj značajni festival. I stvarno, ono, došli su svi, ono, svi iz filma, poznate ličnosti, ono, bilo je ludo, mislim, nikad nisam imao ni za jedan film ovako, znaš, ono, da toliko ljudi dođu i da karte sve su rasprodate i, ono, prevremeno, ono, znači, nedelju dana pre emitovanja već je bilo sve rasprodato i, ono. Da, film je bio u sredu, a u nedelju su bile rasprodate karte, s tim što meni, recimo, prilično me ne zanimaju reakcije kritičara, da, što filmskih ili ljudi iz sveta filma. Mene su više zanimale kritike ljudi iz sveta repa. Da, sveta repa koje su pratili ovo od početka, zato što ako pogledamo, znači uvek će biti neko kome neće da se sviđa. Tako i u muzici. Neko voli rock, neko voli rap, neko voli pop. I ono, znači nekome ne može da sluša rap, a neko ne može da sluša pop, a i to je to. Isto tako i sa filmovima. Uvek će biti nekome ko će da kaže, ovo je najbolji film koji sam video u životu. I bit će i neko ko će da kaže, a pa meni je falilo ovo, falilo to, znaš, uvek ima, znaš, ali uglavnom nama jedno 90% svima se sviđa i kažu u ovoj konstrukciji dokumentarni film, do sad ono, baš retko su videli, na našim prostorima možda ni nisu videli, ali to je to, mislim, 2 godine posla, ono, konstantnog da smo mi radili. Na smatram najvećom našom pobedom to što sam gledao i medijsku premijeru i glavnu premijeru i nisam video dve osobe da su uzele mobilni telefon tokom gledanja filma. Ja mislim da je najteže u 21. veku i 2023. godini zadržati ljude na filmu ili na nečemu, da posle 2 minuta ne odu na telefon i video sam da toga stvarno nije bilo. Stvarno, i kapiram da smo samo ono, sat i po vreme. I da, znači, nije lako napraviti u današnjem svetu nešto što drži pažnju od čoveka, od gledalca, sat i po vremena. Ali mi smo uspeli, zato što uložili smo trud, pozitivnu energiju u tome i sve i uspeli smo, ja mislim. A da li ćemo imati priliku mi i gledaoci da pogledamo film na nekoj streaming platformi ili na malim ekranima? Pa radimo na tome svakodnevno, radimo da ono, guramo priču i sve, u dogovoru smo na razne strane. I da, da će imati svoju festivalsku budućnost i bioskopsku, ali vidjet ćemo u narednim danima i nedeljama kako će sve to izgledati i kako ćemo to konceptualizovati. Da. Pa hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme i što ste razgovarali sa nama za Slušalnicu 6. Hvala vam na pozivu. I sada dolazimo do naše stalne rubrike Sportski trenutak. Ove nedelje vesti iz sveta sporta donosi nam Mina Pejaković. Košarkaši Real Madrida savladali su Olimpijakos u finalu Euroligije rezultatom 79-78. Sergio Ljulj je na 3 sekunde pre kraja pogodio šut i time osigurao 11. titulu prvaka Evrope Realu. U pobedničoj ekipi najviše su se istakli Rodriguez sa 15, Tavares sa 13 i Hezonja sa 12 poena. Dok su se u ekipi Olimpijakosa izdvojili Vezenkov sa 29, Meksik sa 14 i Kenon sa 11 poena. Rešeno je nekoliko nacionalnih šampionata ove nedelje. Barcelona je osvojila 27. titulu šampiona Španije, prvi put još od 2018. i što je još važnije, prvu titulu od odlaska Lionela Messija. Finalista Lige šampiona City je osvojio 5. titulu poslednjih 6 godina i dodatno učvrstio dominaciju koju ima nad engleskim šampionatu. A u Italiji šampion je Napoli. Osvojili su Azur 3. titulu, prvu od 1987. kad ih je do naslova prvaka predvodio legendarni Diego Maradona. Denver Nuggetsi plasirali su se u finale NBA lige. Ekipa predvođena dvostrukim MVP-em Nikolom Jokićem naći će se prvi put u finalu istorije franšize. Jokić je dobio priznanje MVP-a finala zapadne konferencije, gde je u proseku beležio triple-double. U finalu Denver će imati prednost domaćeg terena, a susreće se sa boljim iz duela Miami Heat-Boston Celtics.
hvala meni na ovim najvažnijim sportskim vestima. A sada se bližimo, pa ja bih rekla, i ovo mogu nazvati stalnom rubrikom. Ovo je definitivno naša stara. Sara Kolak svake nedelje priprema neke priloge i naravno tu je i ove nedelje. Obećala je da će biti i do kraja sezone, što znači da od nje treba da očekujemo još jedno 3 priloga. Ja se nadam da će ih biti, jer uvek uživamo u njenim prilozima, a nadam se da to uživate i vi, tako da poslušajte sada prilog o dobitnici Srebrne povelje na konkursu Sterino Pero, Barbari Popadić. Barbara Popadić je dobitnica Srebrne povelje na konkursu Sterino Pero u ciklusu Pesme o grožđu. Godišnju Sterinu nagradu dodeljuju Televizija Lab i Vršačke vesti. Barbara je ovo prvo učešće na konkursu, do sada je pisala samo za sebe, ponekad dozvolivši prijateljima i porodici da zavire u njen tajni svijet. Dolazim iz takvog podneblja gdje su najljepše sorte i grožđe i gdje se pije najljepše vino, kao što je slučaj i sa samim Vršcem. I tad sam pjesmu napisala za nepunih par sati, jer sam imala ogromnu inspiraciju prisjećajući se mog odrastanja u Trebinju. I nekako sam u svojoj glavi zamišljala i Trebinj i Vršac. I kao da sam taj svaki stih doživjela, kao da sam zapravo odrastala u Vršcu. Tako da, to probijanje leda je bilo zapravo možda vraćanje u djetinjstvo i nekako je došlo u pravom momentu. Povelja mladoj umjetnici je vjetar u leđa za njen dosadašnji rad, ali i budući, našavši se na listi nagrađenih u znak sjećanja na srpskog književnika i začetnika srpske drame Jovana Sterije Popovića. Tam, to je shvatila sam da sam izlazak iz te moje zone komfora jeste mjesto gdje se stvara magija. Tako da mi je ovo baš jedan veliki vjetar u leđa i definitivno mi daje više snage, želje i volje da nastavim da stvaram, da pišem, tako to ću sigurno pamtiti cijeli život. Ljubav prema pisanju traje od malena. Učestvovala je na recitatorskim takmičenjima, tokom srednje škole je došla do pauze, ali došavši na studije kriminalistike u Beograd, vraća se Peru. Možda je krivac za njen povratak pisanju profesorka sa fakulteta koja je prepoznala Barbarinu skrivenu stranu i poklonila joj knjige Isidore Bjelice. Za tih par godina sam toliko toga prošla i doživjela i lijepog i manje lijepog, da kažem. I nekako me to pisanje spašavalo, održavalo kako mene, tako i ljude oko mene, jer nekako sam shvatila da u stvari sva svoje najiskrenija i najdublja osjećanja lako mogu da pretočim u same stihove, što mi jako znači, a i što vidim da čitaocima, najviše mojim prijateljima i porodici, to izmami osmih na lici. Život je u 21. vijeku užurban. Čovjek nema dovoljno vremena za sebe i svoja osjećanja. Barbara je pripadnica Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, a pisanje joj uspostavlja balans u životu između svakodnevnice i skrivene emotivnije strane, spoznajući sebe. Nekako svemu što radim se trudim da izvučem ono najbolje. Iz posla, tako i iz nekih životnih događaja i situacija, i sve te stvari nekako prevodim, ne mogu da kažem u poeziju samo, zato što najmanje nju pišem, a pišem razne neke memoare, dnevnike, eseje, i nekako uvijek se rado vraćam na čitanje istih. Tako da nije teško to dvoje uskladiti, jeste izazovno, ali što si rekla malo prije, balans. Tako da sad dok pričam o ovome, nekako se osjećam ozareno i srećno zato što mogu da pokažem i predočim da ne postoje za čovjeka ograničenja ni granice, ni neki stereotipi, već naprotiv da je čovjek biće predodređeno za razne stvari i da sve što želi i osjeća i zamisli može da ostvari.
Najveća inspiracija je ljubav, u svakom smislu te riječi. Ne samo ljubav muškarca i žene, prijatelja, već generalno ljubav u svemu, objašnjava dobitnica Sterijine povelje. Meni je najveća nagrada i kada vidim da moje emocije i moje, moje riječi dopru do samog čitaoca. Tačnije da se on poistovjeti svojim riječima i da se osjeća prihvaćeno, da se osjeća poštovano, da se osjeća da ga neko razumije. Biser Vojvodine je Barbarina pjesma koja je nagrađena srebrnom Sterijinom poveljom na temu pesme o vinu i vršcu. Bosih nogu i raspaltene bujne kose koračala sam dušpanom Skenizije i osjećala sve te stene vizije, tanano kroz vršačke ulice dok mi milovaše lice. Muzičke note i jesenje boje sa vršačkih planina name su se smilovale. Od Deliblatske peščare pa do vinograda plesala sam u zvuk tamburaških serenada. Išla sam za mirisom grožđa i vina, to je ona prava Vojvodina. Tamo su one najlepše sorte, crne i bele, gdje su davno svoje korene isplele. Smederevka i kraca, omiljeni par svih posetilaca. Voćne arome banatskog rizlinga, kralja vinograda, za Nepce je najveća nagrada. Boemski gutljaj, rozea il pastuva, najdivniju ljubav čuva. I zato sada s ljubavlju dolazim u Vršac, ja i u ruci najmekši penušac. Andrea, da li si ti nekad napisala pesmu? Kristina, nemoj to da me pitaš. Zašto, Andrea? Pa naravno da nisam, ali znaš kako, ja ću se izvući iz tog pitanja i reći ću da meni pišu pesme. Da, mislim da sam onako ti... Da li će neka od tih pesama dobiti neku nagradu, što misliš? E sad, sad si ga baš, ono, ne znam, nemam pojma. Bilo bi lepo, iskreno. Kako je to interesantno kako, na primjer, ja sam se navukla na čitanje poezije i to ove savremene pre, pa recimo jedno 2-3 godine otprilike kada je, bar koliko ja gledam na to, kad je krenula nekako da se popularizuje, ali primećujem da i u osnovnoj i u srednjoj školi nas nekako odvraćaju malo od toga. Da. Jest. Kao više sve fokusirano na neke forme poput romana, da, ili da, pišemo, više, ne znam, eseje, sastave i tako dalje. A kao ti nemaš ni priliku toliko, naravno ti analiziraš posle pesme, da, najviše u srednjoj školi. Dosta toga, ali nekako nemaš priliku da upoznaš u tom tako periodu. Je. Hoćemo na kulturu? Pa mislim i dalje smo na kulturi. Da, ovaj, tako da nastavimo. To, tako je, u još aktualnih vesti iz svijeta kulture donosi vam Ivana Babić. Domaće ostvarenje Lost Country prikazano je na 76. festivalu u Kanu. Delo je scenarista i reditelja Vladimira Perišića. Film je deo festivalskog programa Nedelja kritike i u zvaničnoj konkurenciji. Radnja filma smeštena je u 1996. godinu i vrijeme studentskih demonstracija, a glavni lik je 15-godišnjak Stefan. Izložba slika Radost življenja autorke Hane Dujmović otvorena je u utorak u galeriji Štab. Naziv izložbe inspirisan je načinom stvaranja autorke, ali je ujedno i naziv slike Andrija Matisa. Sve slike su rađene u tehnici ulje na platnu. Obiluju jarkim bojama i mešavinom žanrova. Oblici su ženstveni, uvrnuti, vijugavi, dvosmisleni, zapisala je u katalogu kustoskinja izložbe Milica Zorić. Premijera predstave Između dva mjeseca bit će odigrana u ponedjeljak sa početkom u 20 časova u Teatru na Brdu. Predstava odslikava odnos dva najbolja prijatelja, muzičara Daneta i Storeta, koji nakon nastupa autom upadnu u reku. Reprizna igranja zakazana su za 30. maj i 9. i 26. jun. Karte se mogu kupiti na blagajni teatra ili online. Koncert Zdenka Kolara i grupe Nenormalni održat će se u Botaničkoj bašti Jevremovac u utorak od 20 časova.
Nakon dva rasprodata koncerta koja je posvetila Vladi Divljanu, grupa je odlučila da organizuje i treći. Karte se mogu naći na biletarnici Botaničke bašte, nekom od prodajnih mjesta tiket servisa, a dostupne su i online. Da, Ivana nam je najavila i otvaranje izložbe Hane Dujmović. Ja samo moram da spomenem da sam veliki fan njenog stvaralaštva. I ne znam da li si čula ti za nju. Čula sam, ali na primjer nisam išla na izložbe. Ja sam slučajno nabasala na njene radove pre jedno, pa više od godinu dana, bila neka grupna izložba u Gradskoj galeriji i mene je ona bukvalno oduvala. Tako da baš mi je drago da ima samostalnu izložbu, iako je ovo nije prva u Beogradu koliko sam shvatila, ali sigurno ću otići do galerije Štab, tako da. Fanovi, ako želite da me upoznate, možete me naći tamo. Eto, jel ste čuli sada? A ja imam još jednu stvar koju bih mogla da preporučim našim slušalacima. Šta da rade ovog vikenda u Beogradu? Gde tebe da nađu u nedelju. Da, gde mene, pošto za tebe znaju. Iako im nisi otkrila kog datuma, mogu da te vide tamo. E, pa mislim da će morati previš. Svaki dan. Aha, da, ok. Da se vratim na ovo. Dizajnerka Nevena Ivanović organizuje kao malu dvorišnu rasprodaju kod njenog studija na Andrićevom vencu 4. To je od 12 do 20 časova, sad u nedelju 28. maja. I sada svi ljubitelji antikvarnog nameštaja, second hand odeće, starih knjiga i još različitih predmeta mogu da dođu tamo i da sigurno pronađu nešto što će im se svidati. Meni je to baš cool. Da, iskreno, ja baš volim te bazare, tako dvorišne rasprode i to baš mi se sviđa. Mislim da može baš da bude zanimljivo. Mislim, da. Verujem da će se lepo provesti ljudi koji odu. Definitivno. I, dragi ljudi, želimo vam da lijepo provedete vikend, da vam posjetite ova mjesta koje smo vam preporučile. Da im poželimo sreću studentima za ispitni rok, tako toga se nismo setili. Da. I uživajte u vikendu. Tako je, i hvala našem montažeru Dejanu Vasoviću i čujemo se sljedeće nedelje. U 6. Zdravo!